Je li ovo zbog ceće kupili nove Madone ili? O, dobri ljudi, dobar dan. Kako ste, šta ste i da li ste dobro? Jeste, strava. Elem, danas je 7. septembar, ja krećem u školu. Šta za mene to znači? Nova sezona emisije Zvezde Granda. Dakle, snimanja počinju danas. Kao što ste imali priliku da vidite, i to se sad već uveliko zna, Jelena više nije član ove naše šestorke čarobne. I obzirom da se ja nisam izjašnjavala niti to komentarisala, postavila sam onu sliku na Instagram i to je zaista negde i jeste jedino moje mišljenje, to je da se zaista nadam da će nas neka predstava ponovo spojiti. Da mi je negde žao, stvarno jeste, jer čovjek se veže na raznorazne načine sa nekim, sa osobama i sa kojima provodi manje vremena, a mi smo tamo provodile, zapravo ne Jelena, isto bi bilo i da se radi o Bosancu ili o Đorđu ili Ani ili o Violeti, dakle punih 6 godina, tako da mi je svejedno, nije mi svejedno da mi je žao, stvarno mi je žao, međutim istovremeno Jelena je ta koja prva najbolje razume šta znači reč show must go on, tako da u ovom trenutku su svi u studiju, čini mi se. Mali input za vas, dakle ja ne znam kada vi ovaj video gledate, zato što postoji dosta novih stvari koje nije logično da vam pustim i da vam emitujem ja kod mene na YouTube kanalu pre nego se emisija emituje, tako da možda će u stvari ovaj video samo biti onako neki naš ponovni susret i da vidimo kako će sistem sa novom članicom Svetlanom Ražnatović Cecom funkcionisati, verujem da hoće, a sve ono ostalo što ćete gledati iz emisije to možda pustimo nakon emitovanja same emisije. Uglavnom, ni sama ne znam, kada stignem moram to sve da pitam, ali jedno je sigurno, nema logike da snimam kontent s prve emisije pre nego se ona emituje. Uglavnom, još jedan put, pošla sam u školu, Zvezde Granda, sezona 1378. počinje danas i ajmo lagano u video. Ajde. Šta misliš, Milošić, ja pobedimo i ove godine? Ne razumijem šta misli, pa naravno će pobedimo. Zašto idemo? Elem, stigli smo u Grand. Da pobedimo ponovo. Da pobedimo ponovo i to je to što vam kaže. O, stižu novinari. Samo nije, baba moja mrtva došla danas ovdje. Situacija je jako mirna. To mi ništa ne paše, ali ti sad na mesti da mi paše. Čak smo dobili nove Madone. Karleuša, stigle nove Madone, brate. Dok si bila tu, nam nisu kupili nove Madone. Jeste ovo zbog ceće kupili nove Madone ili? Đorđe, Đorđe, jel ti vidiš da je Violeta prešla za naš sto? To znači da ćemo imati povećavanje kolača, jer ona ih neće jesti nego ja, i imat ćemo povećavanje hrane, isto i nećemo davati, jer ćemo ti i ja. Možda da je ne dajemo da jedu uopšte. Ništa, samo ćemo je toplo pozdraviti. A ni vodu? Ni da pije, ništa je. Ako mi se čini da sam prešla u vaš tabor, nisam. Hvala Bogu da nisi. Violeta, jesi spremna? Apsolutno. Dobro. Ti? Prespremna. Da vidim, kreće ludilo. Ajde. Inače, imamo potpuno novu scenu. Izgleda stvarno odlično. Publike više nema ispred nas, kao što možete vidjeti. Ne, oni su sada sa naše strane, tako da... Stanje je napeto. Napeto. Čale, šta se? Jel se javljala Jelena? Jeste, jeste. Kako je? Doće da nam donese ručak. Jel? Da nas obiđe. Zato se i borila. Ćao. Si spreman, Mikice? Jeco, fališ. Spreman, kako ne... Nedostaješ. Zvezde Granda, sa nama je Svetlana Ceca
tako da apsolutno se osjećam kao u svojoj kući. Inače, gram domaćinska kuća, tako da ništa manje nisam ni očekivala. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Ani rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Bravo Ana, živa bila, velika porasla. Molim, molim. Kakvi su ti prvi utisci, Svetlana? Savršeni, savršeni, mnogo mi je lepo. Nerviraju me neke teme, dosadne su, CD i kolimu. Ali prva mi je emisija dok se malo upada. Ništa, staviš lem, pancir. Pa urudni. Pa urudni. I jedan budak. Uf, elem ljudi. Prvo snimanje se završilo, proteklo je u radu, redu i miru. Kao što ste imali priliku da vidite, ja sam dobila jednu novu kandidatkinju u ovoj emisiji. Ostavi tugu neke moja cela, da neko mi srce od tog rastavi i ovu mržnju od ljubavi. Baš lepo. Bravo mala, bravo mala. Viki oduševljena, dala je da. Kao i Svetlana. Pritisni taj taster, bre. Gde će ti duša? Pritisni. Evo ga i treći glas. Marije Šerifović. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je. Ljubavi za nas kasno je. I tako malo po malo sve je naše propalo. Ništa nam nije. Meliha Imširović, Gradačac, aj, Bosna, Hercegovina, imam 18 godina. Meliha Imširović. Biram Mariju. Mariju. Jesi, u stvari, trudit ću se, ajde, neću da obećam, ali ću se truditi da vam u svakoj emisiji, da u svakoj emisiji snimim makar neki kratak materijal koji ćete imati priliku da gledate u ponedeljak. Dakle, dva dana nakon emisije i da se ujedno i podsjetimo i budemo u toku koga imam od kandidata u svom timu. Pravila su se promenila, kandidat sa 0, 1 i 2 glasa ispada i zapravo produkcija, tačnije Mili, je jedini koji ima pravo da ih uzme i da radi sa njima. Dok sa 3, 4 i 5 glasova Saša Popović je taj koji odlučuje kod koga kandidat ide. I negde mi je to i okej, moram da priznam, i fair, jer razlog je u stvari prost. Dakle, stvarno je krajnje vreme da negde postoji neka logična raspodela u smislu broja kandidata, ne da neko ima 40, neko da ima 13, neko da ima 150, a neko da ima 3. Tako da to mi je negde okej, dok kandidat koji ima svih 6, on ima to neko ekskluzivno pravo da odabere ovog svog mentora. Nisam snimala previše emisiju, scenu i tako dalje, čisto zbog nekih pravila, da ne bi otkrivala šta se u stvari sve desilo i šta je moglo da se desi, jer ni ne znam šta će u emisiju da ide, a šta ne. Tako da ćemo to korigovati svakako pred puštanje ovog vloga. Uglavnom, zvanično nove zvezde Granda su počele, želim sebi puno strpljenja, puno mudrosti i naravno u junu sljedeće godine, ako Bog da, opet pobednika. Like, share, subscribe, vidimo se brzo, bye!